Izvadio sam nož i rekao da mi skrati muke. Asmin objavio šok prepisku. Aneli priznala da bivšeg ne čeka lepa sudbina. U verbalni okršaj za drugarke Aneli Ahmić i njenog bivšeg supruga Asmina Durđića umešali su se i brojni članovi njihovih porodica. Ipak Asmin je najistrajniji u tome da diskredituje Situ Ahmić, Anelinu sestru, koja je svojevremeno učestvovala u reality show programu Parovi. Asmin Durđić je do sad između ostalog tvrdio da je Sita prevarant, da mu je ostala dužna pozamašne svote novca i da se lečila od zavisnosti o narkoticima. Sada je na svom Instagram nalogu podelio šokantnu prepisku za koju tvrdi da ju je vodio sa suprugom Ahmićeve. Iz ove navedene prepiske moguće je saznati što šta o njihovim porodičnim odnosima. Uzmi Viagru, možda te digne. Kaže mi sada Jasna, eno se opet kolju Sita i Nadija oko telefona. Užas, ja ti kuću i život gde se svaki dan galami i vređa. Reko neka se kolju, boli me k. Isto će se klati celi život. Sita je čisto zlo i to je veliki problem, ali njen. Ona od svoje zlobe i egoizma uopšte nije svesna kakav je život čeka kada ja odem. Rat u kući, deca, slučaj, nažalost. Moram je počastiti. Dobro si joj rekao, kome je rođendan? Imam na centru da kažem da odlazim kod brata u Nemačku i ne želim otići od dece, ali nemam izbora, pa da je zovu za rođendan i jave joj da se ne za j, već da idem. To će joj biti moj poklon za rođendan, Siti. Jasni ja neću reći tek kada obavim sve to sutra. Pa neka zovu i proverava Švajcarsku, Nemačku i Austriju. U stvari, ona neće ništa proveravati, jer će njoj život biti savršen kada ja odem. Jasna je ljuta na nju jer mi je rekla da je danas ona bila dole kod tetke u prizemlju nekoliko sati. Verovatno je ova ispitivala za situaciju u kući, a to Jasnu smeta i ne voli da ide kod njih. Ma bila par minuta i onda u gradu sa malom, mene zvala. Nismo ni mi baš u najboljim odnosima, ali ja idem po svome, jer ja kada stavim na ignor, onda bude okej. Vidiš, meni Jasna rekla da je bila 3 sata dole kod nje. Znam da je to ljuti. Nemoj se ljutiti, ali kako možeš to sebi da dozvoliš, da spavaš u toj sobi, da ti psuje onako, da svako malo Nikica bude izbačen, da Nikica se tereti kao magarac. Kad sam vidio onaj dan, samo Nikica, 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 ti da usisavaš, menjaš pelene. Nisam uopšte agresivan dok ona ne počne da mi pljuje majku, oca, decu. Samo da odmori mozak. Nijedan čovjek to sebi ne bi dozvolio. Kakva je to ljubav, brate? Šta se dešava sa tobom? Da nije bilo Aneli Jasne, ona bi mene spakovala. Da, jel ti treba zdrav, prav, sposoban, da spadneš na to, da svakih 10 dana spavaš na cesti. Šta je sa tobom? Znaš da sam izvadio nož i rekao joj da me zakolje, da mi skrati muke. Boga mi. A onda je Asmin objavio još jednu poruku. Evo dokad sam ja finansirao oporavak kuće, potvrđuje njen muž. Neka samo dalje se kanali i ja izbacujem samo dokaze. Pitaj tog lika što ima skelu. Brate, radi šta hoćeš, mi imamo cenu. Ja tebi platim, ne Siti. Nemam ja njegov broj, ićo ima. Mogu i džaba da radim, brate, samo mi treba još jedan čovjek da mi pomaže, a njega moram platiti 300 kuna dnevno. A za Situ nema šanse, neka traži za svoju kuću kako kaže. Ma ja ne želim ništa džaba. Ja samo kažem, meni su u ovoj situaciji pomogle mnogo Aneli i Jasna i to ne mogu zaboraviti. Evo meni se želudac okrenuo kada sam čuo da je tražila 300 eura. Suze mi krenule, pa zaustim i vidi šta se desi.
Reći ću si ti za ovo. Druže, ne mogu ja gledati da se pate. Kakva god da je, nije zaslužila da nema za kafu. Ali nemoj me j. Sakri da ja ne vidim i to je to. Međutim, Asmin Durčić ne prestaje da hvali starletu Staniju Dobrojević. Čitam komentare i ne mogu da verujem da mi ljudi govore da nisam dobar čovjek, jer se branim istinom. Kao ja bi trebalo da ćutim i da ne iznosim istinu. Ja bih najviše voleo da nikada nisam imao potrebe da se oglasim javno povodom bivše partnerke, pogotovo ne koja je rodila dete, istakao Jasmin na Instagramu. Nijedna žena nije imala od bivšeg muškarca koliko Ane ili od mene, samo ona nije htjela da živi sama u Austriji sa detetom i prihvatio sam i to. Sama je birala gdje će i kako će. Ja sam samo htio da bude normalna majka i da ne sramoti sebe ni ćerku, ništa drugo. Da je bila normalna, ništa do smrti nije morala da radi, a imala bi sve što poželi, ali naravno damski, dodao je Durčić. Ona to nije uspjela i to nije moja krivica. Čitam komentare muškaraca koji verovatno nisu sposobni da žive onako kako žele. Igraju igrice kod kuće ili spavaju 12 sati, ne znam. Po meni svaki muškarac želi da mu devojka pored njega izgleda kao milion dolara. I u to muškarac treba da uloži jer je devojka pored muškarca njegovo ogledalo, napisao Jasmin. Što se tiče Stanije, ona je jedina žena koja je imala svoj stav i koja nije htjela da joj kupujem poklone. Svaka žena pre Stanije je padala u mojim očima. Ne zato što nije bila lepa, nego zato što je pala na mom ispitu. Ponudim joj 10 stvari, ona kupi 12. I logično je da muškarac treba da kupi poklon devojci. Ali Stanija je jedina žena koja je bila protiv poklona i koja nije to iskoristila, napisao je između ostalog Durčić. A u toku dana Aneli je otvorila dušu Sanjinu Horvatu o svom odnosu sa bivšim mužem i planovima za budućnost. Tog čovjeka svakako ne čeka lepa sudbina nakon svega što je uradio, verovatno i zatvor, rekla je Aneli. Jedva čekam da je zagrlim i da joj budem sve na svetu. Mislim da se sve desilo sa razlogom i da ću tek sada biti srećna sa ćerkicom, dodala je Aneli. Taj čovjek me više ne zanima. Ja ne volim takve tipove muškaraca. On je prevarant i čovjek od nepoverenja. Izdao bi za šaku dinara i mene i dete. Sve sam mislila da će se promijeniti, da mu ti vidiš oči i kako on slaže priču. Ali šta ću, voljela sam ga i rodila mu dete, a znala sam da neće to biti to, rekla je Aneli.